On je prvo potpisao preliminarni ugovor, a to znači kad završi tehničku školu, da prelazi u Zvezdu. Opsednut je bio fudbalom. U 61. minutu Stamenković je postigao četvrti gol i postavio konačan rezultat od 4-1 za Crvenu Zvezdu. Genije, majstore, jao, kako ga nisu nazivali, aplauzi. Znam da mu u srcu Zvezda bila i da je toliko voleo tu Zvezdu. Zgradio je jedan poseban stil igre koji nije vredilo ni čitati, ni suprotstavljati se, ni samo je rešenje bilo skloniti se od njega. Srbo ima nešto u sebi što ti da Bog ili ti ne da. Taj dribling, tu magiju, Crno se uči. Nije dozvoljavao da ga nikad niko ni u čemu pobije. Sve je to radio u magiji. Kaže, ja nemam ja pojma šta se dešava. Znači, lopta ga povuče, složi i baci igrača, otkinući ti dete neko noge. Pa ja to tako radim. Kada je otišao u Zvezdu, njegova karijera je u prvoj godini, to je se desilo 76. godine, njegova karijera je krenula vrtoglavo napred. Ljudi su u njemu vidjeli nekoga ko će nadmašiti veoma velika imena u jugoslovenskom fudbalu. Dobio je 2 ili 3 nagrade kao najbolji igrač, 10 dana s porodicom, ne znam, Havaji, on je to prosledio nekom drugom, da bi 10 dana pre došao u Užice. A grad, ne znam da li je mogao nešto mu da ili ne, nije dobio ništa. On je za nas uvek bio i ostao veliki majstor i kad se Užicu kaže majstor, zna se na koga se misli. To je čudo čoveka gdje. U svim pravcima je želao pobedu i manje više u tome je uspevao. Dolaskom u Beograd, posle nepunih godinu dana, on je postao zvezda. Igra sam protiv više protivnika, bez ikakvih problema da ih pobedi. On je mogao da zasija u punom sjaju, ali mu nešto nije dalo da se to ostvari. I shvata da polako gubi mesto u prvoj postavi Zvezde, mesto koje mu je pripadalo. Otišao je iz Zvezde zato što ga nisu stavljali često u tim. Često bio rezervan. U suštini, Zvezda je bila korektna prema njemu, njega su tamo cijenili, on je svega toga bio svestan, ali mu je ostao taj crv u podsvesti zašto mu Zvezda nije dozvolila da ide kod Buđevca na operaciju. Koga god je Buđevac operisao, taj se vrati. Buđevac operisao i Stepanovića, i kažem, Kolita Ćimovića, i svi su se vratili. Međutim, kad je došao u Ameriku, oni mu kažu, kakav ti je ovo rez? Ma veliki rez bio ovde. Pa kaže, operisao sam meniskus. Pa kaže, daj ti snimimo. Pa kaže, uopšte nije izađe meniskus. I ti operisan. Nisu baš ovi u Zvezdi bili koji. Neki je postojao razlog da li to neko ubacio to. Nešto protiv njega. Ništa, njega je to bolelo. I zna kakav je kapacitet. I osjeća, voli loptu, žedan, kako on kaže, mama, ja sam žedan lopte. Kada su počeli se dešavaju povrede, njegova želja za sportskim životom je se smanjivala. On je dalje trenirao, odrađivao svoje deo obaveza, ali je negde u krajičku svoje duše osjećao neku gorčinu i nije bio 100% posvećen pripremi i treningu. Sigurno ga je to bolelo što nije ovaj mogao da se dokaže u Crvenoj Zvezdi do kraja, da pokaže koliko vredi, da pokaže da dosegne te neke visine koje je svojim talentom sigurno zasluživao. Ja se sjećam dobro kada je otišao u Ameriku. Prvi poziv je bio New York. Kada je stigao u New York, neko je dobio iz New Yorka, dobio priču, dojavu neku da kažem, da on nije sposoban da igra fudbal. Od njega posle svi žalili, došli autobusima da ga isprate, ali nisu svesni da su ga oterali u Ameriku. Mnogo je bio cenjeniji u Americi nego što je bio u Srbiji, Jugoslaviji tada,
a pogotovo Užicu. Jednostavno otišao je svima da dokaže da može i da hoće i da zaslužuje da bude istinska zvezda i legenda. O njemu je za vrlo kratko vreme stvoren mit. I tako tužni dođe taj 29. januar, moj sin, završi sve. Onog momenta kada je Srbo pao u kafiću prema plaži, kada je pošao, da je gradom prozujala vest da je Srbo pao i da je povredio glavu. Znači, priča o Srboljubu Stamenkoviću je samo priča pravih njegovih drugova i njegovih prijatelja. On imao ljubav prema svakom. A on ih je i tada poštovao, iako je znao u posvesti da nisu pravi njegovi prijatelji. A on je krenuo gore ka nebu. Samo sa jednom željom da bude s nama i da bude voljen makar onoliko koliko nas voli.